Danas je badnji dan, sutra je najradosniji hrišćanski praznik Božić i kao što smo rekli već od Svetog Nikole polako, ali sigurno smo se pripremali za ove novogodišnje božićne praznike. Navikli smo i hvala Bogu da je tako, da trpeza bude puna i nije više ni važno koliko važno je da smo u krugu naših najbližih i porodice, najmilijih prijatelja. Ali ono što zapravo i jeste, da kažemo, loša strana svih ovih praznika, što nekako damo sebi oduša. Kažemo, pa dobro, praznici su jednom je nova godina, godišnja nova godina, pa dobro je sad je Božić, ali to se sve nekako spoji, sve do, čini mi se, Svetog Save do kraja januara. I onda jedemo često nekontrolisano ili bar ne u onim uobročenim terminima kada bi to trebalo, nego to se jede i noću i danju. I mnogi koji nisu imali problem sa varenjem, sa generalno raznom hranom, sad tada se pojavljuju prvi put, pa onda tako krene godina, pa onda čekamo da dođe proleće, leto, pa da mršamo za letovanje i tako jedan perpetuum mobile i tako u krug. Stevan Jovanović i Miloš Adamović su ovoga jutra sa nama da nam pomognu koliko god je to moguće, kako da se pravilno hranimo, kako da uživamo u svim ovim praznicima, ali da nemamo te posledice tih 2, 3, 4, 5 kilograma viška nakon svega toga, ili možda što je najvažnije da se dobro osjećamo za vreme svih ovih praznika. Dobro jutro i dobrodošli i srećni vam praznici. Dobro jutro, bolje vas našli. Dobro jutro, bolje vas našli. Srećno badnje jutro, dan i večer. Tako je. Danas je post. Danas je manji dan, a današnji dan se posti. Evo, čuli smo, dakle, ne mora se postiti na vodi, može se postiti na ulju, ali šta je ono što danas treba da sadrži zapravo naša trpeza? Hajde, krenemo od toga, pa ćemo vidjeti kako mi to posle preuveličamo, pa onda od onih osnovnih elementarnih stvari mi napravimo jednu ozbiljnu gozbu kao da nije bio post. Dobro jutro, pre svega. Ja bih da te ispravim samo malo. Nije samo danas post. Post inače traje već 40 dana. To je tačno. Inače bih ovaj pravoslavni hrišćani trebalo da poste svih 40 dana, a ne da se dan, samo svede post na ovo što se, na jedan dan. Veliki petak, badnji dan i možda još jedan. Sveti Nikola. Tako, još jedan. Tako je. Tako da ovaj, mi bi trebali, pošto, apropo te teme koju ste vi pitali, ovaj, slobodno, a to je, na ti, dobro, ovaj, koji ste ti pitala, to je ovaj da kako da ne dobijemo 4 kila viška, kako da nemamo problem u metaboličkim procesima, kako da nemamo problem u varenjima i tako dalje i tako dalje. Suština je ta da nemamo stomak u gađanje. Kako kaže Vladika Nikola, i Srbima su njihov bog postala njihova creva. Šta to znači? To znači da mi imamo konstantno stomak u gađanja koja nas u stvari sklanjaju od duhovnosti i vezuju samo za hranu. Nije post samo hrana, nego i ono kako se ponašamo i da u biti nemamo ta stomak u gađanje. Razumete o čemu vam govorim? Znači, suština je da mi imamo jednu posnu trpezu, da tu bude što više žitarica, da tu bude što više mahunastog povrća. Dobro, je li prebranac obavezan za današnju trpezu? Kažu da je prebranac riba i da je to nešto što je neka vrsta. Mahunasto povrće je vrhunsko. Ima u sebi sve što je potrebno, nije to samo pasu. To može biti i sočivo, to može biti i boba, recimo. Bob je vrhunska, naši dalmatinci su jeli bob. Zaboravili smo na tu hranu. To da, hoću kažem, mi kada govorimo domaćici, kada odu u prodavnicu, ja sam zamolila u našoj prodavnici u ovom kraju, pitala sam zašto ne stavite neki spisak, na primjer, planjenje kutorak, sreće, četvrta, petak, subota, nedelja, da date ideju šta više da kuvamo. Mi smo navikli 3-4 jela, vrtimo u krug i kažu dosadno nam više, niti nam se jede, a zapravo mi imamo zaista obilje ideja, to jest kada bi nam neko samo predložio i rekao, sigurno sam da bi mnogi pravili nešto drugačije od pasulja, punjene paprike, sarme, musake, da to je ono što je već osnova i što se podrazumeva svakodnevno. Pomenuo si samo malo pre da je važno, na društvenim mrežama sam pročitala, kaže, kad ćemo mi naučiti razliku između gladna sam i jede mi se nešto? Je li to nešto što nas zapravo često dovede u klopku? Tako je, pa pre svega dolazimo u te probleme zato što nismo uneli hranu koja nam je potrebna. Nismo u stvari zasitili naše organe, naše ćelije i tako dalje. Već smo samo, što kaže Steva, ubacili stomak u gađanje, stalno nešto jedemo. U stvari ne jedemo hranu, jedemo proizvode. To je velika greška. Jer jesti hranu, to je ono što postoji u prirodi. Jesti proizvode, to je ono što je čovjek proizveo i to je puno pojačivača ukusa. To nas stalno tera, taj čuveni monosodijum glutamat, stalno nas tera da ponovo
jedemo. Onda ubacili smo dosta glukozno-fruktoznog sirupa koji u prirodi ne postoji. To su sve tako neke veštačke ubačene namirnice u hranu koja nas stalno tera da budemo gladni. I to je ono, nikad ne znamo kad smo siti, zato što ne jedemo hranu. Kao što je Steva jedemo, ako jedemo, na primjer, žitarice, jedemo mahunarke, na današnji dan jedemo dosta orašastih plodova, orah kao jedna od glavnih na našoj trpezi treba da bude stalno. I onda nas to zasiti i onda nema potrebu za namirnicama kao što ste... Ali kada kažemo zdrava hrana, svi oni koji su ikada imali problem sa kilažom i koji su se na taj način susreli sa zdravom hranom i kažu dobro, hajde, sad mora da se skinu kilogrami, kažu sve što je zdravo nije ukusno. Da li je to tačno? Ja se ne bih složio sa tim. Ako pogledamo samo dizajn naše ćelije, mi smo dizajnirani za hranu koja se nalazi u Božoj bašti, to jest u zemlji. Ona je najkvalitetnija i mineralno, i vitaminski, i aminokiselinski, i u svakom smislu te reči. I ta hrana uopšte nije neukusna. Vi možete danas da napravite deci, recimo, da bude ukusna ta posna trpeza. Ali dajte nam konkretne primere. Meni kad tako pričate, meni u glavi šargarepa i krompiri. Razmišljam se što da radim samo sa tim. Možete deci, recimo, napraviti čokoladu. Da napravimo čokoladu? Tako je. Recimo, čokolada se napravi od jedne biljke koja se zove rogač. Verujte mi, tu biljku gazite po putu svaki dan. Mi ne znamo za tu biljku. Rogač, malo se ubaci kokosovog ulja, ubaci se meda, može malo i kakao da se doda. To se sve lepo smuti u savremenom blenderu. Bukvalno kao uznemo biljku u rogač i stvarno nju usamiljemo. Apsolutno, tako je. E li ima ta biljka da se kupi? Ima i u zdrave hrane. Mlevena da se kupi. Mlevena. Može jurma neka se ubaci da bude još slađa ako nekom treba i to je fenomenalna čokolada. Možda i banana neka, to je napravi se čokolada vrhunska. Čak može da se, ali dobro, to je sada već malo priča, može da se kupi kod Kineza onaj fini... Imaju oni kalupi da budu bukvalno kao pravo. To se kalupira i fino napravi se fina prirodna čokolada. Još deci upakujemo i oni misle da je kupovna. Upakujemo, oni jedu. Upakujemo i vizualno, a i ukusom je ista. A pritom ne može da se poredi sa ovom čokoladom. Čekajte, tu nema mleka, tu nema jaja. To znači može da bude posna čokolada. To je za danas. To je idealna posna sica, na primjer, za danas, za badnje veče. Vidite, 21. vek, danas možemo da dođemo do svih informacija potrebnih. Neko hoće da tražite informacije. Tako, na internetu vi možda ukucate posna čokolada, kako napravite, možda ukucate bilo šta od posnih namirnica. Mi smo donosili ovdje u emisiji kod vaše koleginice Aleksandre, donosili smo pljeskavice od graška, koje su lepo, onako, ko burger bude. Ne možete da provalite da uopšte da nije meso pravo. To je toliko ukusno da nemate uopšte potrebu i želju za nečim što je meso. A danas kada pričamo... A je li imate nešto protiv mesa? Nemo mi ništa protiv toga. Ne znam, evo, kako to kao nutricionisti? Ako smo kao pravoslavci, ako postimo 300... Ne, dobro, danas je posled, ne pričamo o današnjem danu, nego sam mislila na usporavanje metabolizma, na generalno unos mesa, meso danas, meso kakvo imamo, nije uopšte dobro. Znači, meso danas, evo, pričat ćemo o tome zašto je dobra, na primjer, posna hrana. Mi imamo danas sve više muškaraca koji su puni estrogena. Puni su tih ženskih hormona. Zašto? Zato što meso koje jedemo je većinom od ženskih životinja. Jel' tako? Znači, jedemo kravu, ne jedemo bika, jedemo pile, ne jedemo petla, jel' tako? Znači, to su sve životinje koje su pune... Petla jedemo supicu. Tako je. Znači, mi većinom jedemo ženske životinje, one su pune estrogena, progesterona, prolaktina i tako dalje. Onda pijemo mlečne proizvode u ogromnim količinama koji su također puni tih hormona. I onda se muškarci pretvaraju ko žene. Svi su mohavi, mekani, puni celulita. Jedan od. Mleko, mlečni proizvodi. Kažu mi, nemamo sad enzim varenja mleka kasnije. Dakle, imamo dok smo deca do nekog treće godine kada je to potrebno detetu. Nakon toga mi, kažu, uzalud pijemo mleko. Je li to tačno? Imate informaciju, kaže mlečni zubići, je li tako? Dokle idu mlečni zubi, dokle se pije mleko? Dokle se pije mleko. A ima oni koji danas imaju mlečni zub sa 30 i nešto. Vi možete da pijete mleko i dalje. Redki su, ali da, ajde, recimo da postoji. Generalno mi enzim nemamo. Kazein nam jako smeta. Evo ovo što Miloš priča, mi imamo danas ne samo, kako je to Miloš rekao, mlohove muškarce. Mi imamo i potentne muškarce. I to isto je problem? Jako veliki problem danas. Natalitet nam je jako nizak, baš zašto su nam muškarci uglavnom nezdravi. E, ali moram da vas pitam još jednu stvar. Govorilo se o tome, pored mleka, koji kažu da do nekog trenutka mi to varimo i uzimamo potrebne sastojke zapravo, da isto tako imamo, neću reći pomodarstvo, ali sada mi smo saznali za neke
neko voće, povrće kao što su avokado, mango, da ne nabrajam sve one što imaju čudne imena, što su jako zdravi, sigurno što čudni ime, to je zdravije. Kažu da mi to tehnički ne možemo ni baš ni da varimo jer nije s našeg podneblja, da naš organizam nije naštelovan na to i da ne uzima sve nutritijente koje mi mislimo zapravo da uzimamo ako pojedemo avokado. Zdravo jesti to. U prirodi imamo ovakvu opciju. Imate opciju da jedete najzdravije, da jedete voće i povrće sa vašeg podneblja. Ali opcija koja je dozvoljena da se krši, to je da se jede voće sa drugih podnevlja. Znači imamo opciju jedan najbolju, znači da jedemo jabuke, kruške i grožđe i tako dalje, šljive sa našeg područja, ali nije strašno pojesti i bananu, nije strašno pojesti i avokado. Ali to ne treba biti dominantno. Nije strašno, nego da li uopšte, pošto kažu zapravo da je to jako zdravo i da sadrži i vitamine, minerale i ne znam šta sve, ali kažu da li naš organizam to ne apsorbuje na način na koji bi trebao, zato što to nije nešto što je s našeg podnevlja i što naš DNK zapravo i to nema veze. Može da se vari. Ono što se teško vari jeste hrana koja nije dizajnirana za nas. A to su životinske namirnice. One su jako teško vare kod nas. Ja smo dizajnirani negde da budemo više biljojedi. Znači da budemo na toj biljnoj hrani. Ovaj post je super primer za to. I to je tačno. Ali roditelji, posebno majke, često imaju potrebu da teraju svoju decu da jedu meso. Zato što je meso dobro za gvožđe, za krvnu sliku, mora se jede meso. I sada deca prosto kažu, moramo pratiti, druga strana kaže, dete zna šta mu treba. Organizam deči apsolutno jasno i tačno govori koliko hrane je potrebno, koja hrana je potrebna i da sve to što mi, uslovno rečeno, teramo i govorimo misleći da trebamo, zapravo radimo pogrešno. Evo, Katarina, mogu jedno pitanje tebi da postavim. Može. Znači, koje meso ima najviše gvožđa? Riblje. Nije. Konjsko. Je li tako? Konjsko meso. Ne mogu baš da jedem konjsko. Ali vidite ovako, to je ono što se preporučuje. Kaže, jedite konjetinu, ima najviše gvožđa. A ja postavim jedno pitanje. Šta jede taj konj pa ima puno gvožđa? Travu. Tako je. Znači, jede žitarice. Jede ono što... Vidite, da bi se gvožđe upilo kroz creva u krv, mora da postoji vitamin C. Meso nema vitamin C. Znači, gvožđe iz mesa, to je samo priča. Gvožđa jeste da ima, ali je jako teško varljivo, pogotovo meso koje je od takvih životinja. Ali moram sad da vas pitam, postoji ova druga strana koja kaže čovek nije za žitarice, zato što čime se tove svinje, tove se, ne znam, mekinjama, raznim brašnom, to je s pšenicom. Što bi to čovek radio sebi onda? Na koji način? Kako sad to da razumemo? Evo ovako, kad kažeš druga strana, ima mnogo strana. Ima strana mnogo, ali šta je suština? Nauka bez Boga je u problemu. Ne može nauka nikada da bude vrhovna. Bog je taj koji, vidite, kroz istoriju nauka je dosta izlanačila. Znate, ako vi pogledate nauku koja leži malo na nekim teološkim vrednostima, evo pošto danas je post pa možemo da pričamo o tome, mi da se vratimo malo nazad samo, vidjet ćemo da imamo 250 postnih dana u godini. Ovo je zvaničan podatak crkveni. 250 postnih dana. Naši su nekad ljudi postili baš na toj hrani, na žitaricama, na mahunarkama, na orašastim plodovima, na povrću, na voću i bili su prezdravi. Oni nisu imali danas imunološke probleme. Oni nisu, tada nisu imali imunološke probleme. Nisu imali insulinsku rezistenciju i nisu bili alergični na gluten. Tako je. Mislim, to je nešto što je danas masijeva. Glutena je isto pogrešna priča. Znate, gluten kao gluten iz cijelog zrna žitarice, kako se zove, on ne pravi nikakav problem. Dok, recimo, industrijsko brašno, industrijska žitarica i tekako stvara tu neku rezistentnost na gluten. Tako da nije to tačno, apsolutno, žitarice je dizajn, ne samo žitarice, nego generalno povrće je dizajn za našu ćeliju. A da li je tačno to da je potrebno da imamo 5 obroka dnevno, jer je tako rečeno, 3 glavna i 2 užine, pa onda kažu ne dovoljno je čoveku jednom dnevno da jede, naši preci jeli jednom nedeljno, oni ranije jednom mesečno, sada malo karikiram, ali da prosto dođemo do toga da danas imamo izobilje hrane, što ranije nije bilo tako i nije bilo tako hrana toliko lako dostupna između ostalog, a ljudi su živeli. E sada, kako i da li danas živimo bolje ili lošije zbog svega toga, što vi kažete? Pa vidite, ta priča da treba 5 obroka jesti dnevno, ta priča možda prođe samo kod dece. Znači, deca trebaju da imaju užine i deca su u razvoju i tako dalje. Kod dece trebamo forsirati te među obroke, užine.
Ako već kako godine prolaze, treba smanjivati broj obroka. Znači, imamo sad tu čuvenu autofagiju koju koriste svi... 16-8. 16-8, znači 8 sati se jede, 16 se ne jede. Je li to dobro? Tako je, pa dobro zato što uključujete proces, dozvoljavate organizmu. Evo daću jednu digresiju da objasnim kako to funkcioniše. Zamislite, imate kuću i kroz prozor. U vašu kuću dolazi na svakih 4 sata dolazi đubretarac i istovari vam đubre u kuću. Šta ćete vi da radite kao domaćin te kuće? Pa vi ćete da sklanjate to đubre. To je ta hrana koju mi jedemo na svaka 4 sata. Pravda, ne može da se počisti. Tako je. Zamislite sad, 16 sati nema đubretarca. Pa mi možemo i da očistimo i da legnemo i da gledamo film. A vidite sad ovo šta organizam radi. Organizam u tom trenutku on uzme pa popravi neku sijalicu pa zameni. Znači, bavi se nekim stvarima drugim koje nije stigo da se bavi dok je prerađivo hranu. Znači, mi danas smo doveli naš organizam u situaciju da po ceo dan samo obrađuje hranu. Znači, hrana koja se još nije ni svarila, mi smo već uneli novu hranu koja opet mora da se vari. To je tih 5 obroka što neko priča. Znači, naša creva po ceo dan rade, a ona su kao i svaki drugi organ koji traže odmor. A ono što se sada dešava, što sam na početku i najavila, u periodu praznika, jedemo danju, noću, pijemo i gazirane sokove i alkoholna pića. Nije to sad više ništa umereno. Nekako to je sve, kažemo, damo sebi oduška. Koje to posledice može ostaviti na promenu, između ostalog, rada našeg sistema za varenje, posebno kada govorimo o određenim godinama? Nije isto kada to radi neko sa 20, neko sa 30, neko sa 50. Dakle, postoji i tekako razlika biološka između ostalog. Apsolutno. Posledice su čir na želucu, rak debelog creva, dijabetes, Hashimoto sindrom. To su sve bolesti savremenog doba. Ljudi koji se više ne bave postom, to jest bave se postom samo 2 dana. Godišnja. Godišnja. Problem je naše te duhovne prirode. Jer mi ako se vezujemo samo za materiju, samo za hranu, mi onda nikako ne možemo da budemo siti. Razumete o čemu vam govorim? Ako mi se malo bavimo duhovnošću, radimo neke pametne stvari u životu, bavimo se porodicom, radimo... Mi nemamo toliko potrebu za hranu. Ovo što je Miloš priča, autofagija. Autofagija je 2016. donešena kao neka naučna studija. Mi tu naučnu studiju imamo u pravoslavlju. U jednoj rečenici. A ne, post i evo rečenica jedna. Kaže, doručku i snažan ručak podeli s prijateljem i večeru daj neprijatelju. Na početku smo pričali o tom zdravlju muškarca. Vidite, od 7 do 9 uveče se luči testosteron kod muškarca. To je jako važan hormon kod muškarca. On kupi sva aminokiselina i vodi do ćelije. Ako mi taj testosteron nemamo tada, mi imamo problem. A kako ga nemamo? Tako što se mi najedimo uveče. I sav krvotok... Od u želudac. Tako je. I mi nemamo onda čime da prenesemo taj testosteron. I tako pravimo veliki problem. I tako iz godine u godinu pravimo jedan ambijent da naše telo bude slabo, bolesno, impotentno i tako dalje. A kako onda sada dolazimo do toga s tim, evo, kada se vratimo sad u neku istoriju, ne znam koliko, nije ni važno da su ljudi živjeli, na primjer, prosek godina, prosek životni vek bio 40 godina, pa negde 50, pa 60, pa mi danas govorimo o nekih 70, 80, 90, a sad kažu mi ćemo u budućnosti živjeti 120 godina. Čime? Kako? Evo, ja ću prosto da opisim to. Mi po biologiji smo stvoreni da živimo 120 godina. Jesmo. I evo, ja te savjetujem tebe kao pametnu ženu, nije kasno, tebe kao pametnu ženu da uzmeš svoje korene, svoje porodično stablo ako imaš kod nekog deke svog i da izvučeš i da vidiš koliko su živjeli tvoji preci. Moja prabaka je umrla u 102. godini. I sad to ćeš da vidiš na terenu. Mi danas imamo pogrešne informacije kako smo mi došli do zaključka da su nekad ljudi živjeli kraće. Tako što smo mi imali 2 rata ozbiljne. Imali smo prvi svjetski rat i drugi svjetski rat. Da ljudi su ginuli. Tako je. I tako se prosek izvuka. A danas, sad to je važno što ste pomenuli ratove, isto ta moja prabaka koja je umrla u 102. godini, ona je preživjela sve žive ratove koje postoje kod nas. A danas se sve bolesti koje postoje kažu posledica stresa. I pišemo insulinska rezistencija, stres. Pišemo sve, stres. I kao da mi sad živimo u nekom većem stresu nego što su živjeli svi ti ljudi koji su preživjeli prvi. Evo, vi ste sve dali odgovor, da, nema tu... Evo, ja ću da vam dam primjer, jedan naučna studija, kada je Poljska 1939. bila okupirana od strane Nemaca. Poljska je tad bila u porastu sa kardiovaskularnim bolestima. Nemci su im pokupili sve životinske namirnice. Znači, životinje su im pokupili kako bi hranili svoju vojsku. I Poljaci su bili prinuđeni da se hrane žitaricama, hunarkama, voćem i povrćem. Oni su 50%
ozdravili od kardiovaskulne bolesti, znači ispustio se kardiovaskulne bolesti, a bili su pod stresom. To je samo primjer da stres ne može da uzrokuje bolesti. On je samo okidač. Znači, njima su krvni sudovi bili čisti od takve hrane. A dobro, bez obzira što su bili pod stresom... Onda kada se vratimo na taj sam neki naš početak, prapočetak, kada su muškarci lovili večeru i kada su žene pravile upravo to što je priroda dala, nije bilo prerađevina, nije bilo pakovanja i lepih pakovanja, i što lepše pakovanje, to je sigurno ukusnije. Privuklava embalaža. Dakle, kada se vratimo prirodi na taj način, to što je i zemlje na zemlji u takvom, ne mora to biti sirovo, to može biti spremljeno, to može biti začinjeno. Jel može bude začinjeno? Može sa biljkama, tako je. Sa biljkama. Imate origano, imate soj. So spada u nešto što može da se jede? Može, ali dobro je. Sada pričamo o štitnoj žlezdi i o jodu. Sva so koja kod nas se prodaje je jodirana so. Je li to dobro? A taj jod nije dobar jer to je radioaktivni jod. A ja baš tražim uvek jodiranu so kao to je jod. Sad ću da ti objasnim. Vidite, pošto mi navodno pričamo da smo mi pametna generacija, da su naši preci bili glupi. E sad ovako mogu da vam kažem, mora se vratiti u nas da pitamo njih šta su oni radili. Oni su to videli, ljudi su imali gušavost. To je kada štitna žlezda poraste i oni su imali gušavost i oni su znali kako to da reše tako što su pravili orahovaču. A orahovača je puna joda. Orahovača. Znači, orahovaču su čuvenu pili i rešavali su problem. Nisu morali da jodiraju so, već su to pili kao lek. I nisu imali problem sa štitnom žlezdom. Danas imamo problem da su svima usporena štitna žlezda, svi su krupni. Čak i kod dece to možemo vidjeti, zato što je deficit sa jodom. A nekad su naši uzimali pravili od oraha, jeli orah, jeli... Pa danas je vreme drugačije, kažu danas više u kome su baka i deka svojevremeno pravili ajvar, domaći džem, onda se danas to kupuje dostupno stalno i onda kažem, neću kupim vreme i da pravim, kupit ću taj kupovni, a kupovni ko zna šta sve ima u sebi, svega osim te šljive, kajsije i onoga što zapravo mi i paprike i to je tačno. To je linija manje gotova. Dakle, nije važno zapravo posle ove priče koliko jedemo i na koji način šta jedemo i poenta je da se vratimo prirodi. I to onda, dakle, ima nade za ovih 120 godina, bez obzira ove godine što sam prošla. I te kako je? Ima, dobro. Ništa, pravimo sada. Idemo na jedan challenge da vidimo ko može 120. Hvala vam najlepše. Srećan vam praznici. U miru da ih provedete i u zdravoj trpezi. Hvala vam.